Puštam svetlost svoje ljubavi da sija. Kada smo u bolu ili kada smo uplašeni ili tužni i kada u tami ugledamo zrake svetlosti, više se ne osjećamo tako usamljeno. Hajde da zamislimo da tu svetlost zrači nečija ljubav. Ona nas greje i teši. Svako od nas u sebi ima svetlost svoje ljubavi. Možemo je pustiti da sija, da teši i nas i druge. Svi imamo neke drage ljude koji su umrli. Gledajte sada svetlost njihove ljubavi i dopustite joj da vas okruži i uteši. Svako od nas ima beskrajno mnogo ljubavi da pruži. Što je više dajemo, sve više imamo. Da, ponekad je bolno osjećati, ali hvala Bogu što možemo da osjećamo. Pustimo ljubav da zrači iz naših srca. Budimo utešni i mirni. I tako i jeste. Tragedija se može pokazati kao najviše dobro ako joj dopustimo da nas pouči. Smrt ne postoji. Niko nam ne može oduzeti našu dušu, jer je ona deo nas koji je večan. Niko i ništa na svetu ne može nam je oduzeti. Ni bolest, ni raskid neke veze, pa čak ni smrt, jer duša je večna. Svi ljudi koji su napustili ovu planetu još uvek su ovde, u čistoj biti i čistom duhu. Od uvek su to bili, sada jesu i uvek će biti. Istina je da njihova fizička tela više nećemo videti, ali će se naše duše spojiti kada i mi napustimo naša tela. Ne postoje gubici. Ne postoji smrt. Postoji samo kruženje energije i menjanje oblika. Kada se povežemo sa svojom dušom, više se ne bavimo tričarijama. Naše razumevanje je duboko. Naš duh, naša duša, sama suština onoga što jesmo, uvek je bezbedna, sigurna i živa. I tako i jeste. Na beskonačnom smo putu kroz večnost. Postoji život posle života. Ono što ne uradimo u ovom životu, uradit ćemo u nekom drugom. Prihvatam ono što je najbolje za mene. Ako ti dobacim vruć krompir, šta ćeš uraditi sa njim? Hoćeš li ga uhvatiti? Držat ćeš ga iako te strašno peče? Zašto bi ga uopšte hvatao? Zašto se jednostavno ne bi izmakao? Moguće je odbiti sve, pa čak i poklon. Jeste li toga svesni? Neki ljudi ne znaju da kažu ne. Jedini način na koji oni kažu ne je da se razbole. Svakoga dana naučim nešto novo. Zar ne bi bilo divno kada bi umjesto bubanja godina bitaka decu učili kako da misle, kako da vole sebe, kako da ostvare veze, kako da budu dobri roditelji, kako da rukuju novcem i kako da očuvaju zdravlje. Malo je onih koji su naučili kako da postupaju u različitim oblastima svog života. Da smo to znali, postupali bismo drugačije. Ne možeš naučiti lekciju drugih ljudi umjesto njih. Oni sami moraju da obave taj posao za sebe i to će učiniti kada budu spremni. S ljubavlju grlim svoje unutrašnje dete. Neguj svoje unutrašnje dete. Ono je uplašeno. Ono je povređeno. Ono ne zna šta da radi. Budi tu da mu pomogneš. Zagrli ga, voli ga i učini sve što možeš za njega. Uveri ga da ćeš uvijek biti uz njega, bez obzira šta se u životu događa. Da se nikada nećeš naljutiti na njega i da nećeš pobeći. Uvijek ćeš ga voleti. Svako od nas stalno ima posla sa trogodišnjim detetom u sebi. Nažalost, većina nas provodi vrijeme vičući na to dete, a onda se čudimo zašto nam u životu ne ide. Volim sebe sada u potpunosti. Ljubav je najbolje sredstvo za brisanje koje postoji. Ljubav briše čak i najdublje otiske, jer ide dublje od svega.
Ako su otisci iz detinjstva veoma duboki, a ti nastavljaš sa mislima, sve je to njihova greška, ne mogu se promeniti, ti si zarobljen. Radi uporno vežbe pred ogledalom. Voli onog u ogledalu, od glave do pete, obučenog i golog. Zagledaj su svoje oči i voli svoje unutrašnje dete. Budi nežna i ljubazna sa svojim unutrašnjim detetom, dok otkrivaš i otpušaš stare negativne poruke koje imaš. Reci, sve moje promene odvijaju se lako, udobno i zabavno. Ja sam pobednik. Dok učimo da volimo sebe, postajemo moćni. Ljubav prema samome sebi pomera nas iz uloge žrtve u ulogu pobednika. Privlači nam divne iskustva. Ljudi koji su zadovoljni sobom su privlačne osobe, jer zrače divnom aurom. Uvek imaju uspeha u životu. Treba da budemo spremni da naučimo da volimo sebe. I mi možemo biti uspešni. Ako već slušaš ljude, slušaj samo uspešne. Slušaj one ljude koji znaju šta rade i koji su se u tome šta rade dokazali. Stvaram nova divna uverenja za sebe. Evo nekih uverenja koje sam za sebe stvorila tokom života, a koje su se zaista pokazala vrlo korisnim. Uvek sam bezbedna i sigurna. Sve što treba da znam, otkriva mi se. Sve što mi je potrebno, dobijam u pravo vreme, na pravo mestu i pravim redom. Život je radost i ispunjen je ljubavlju. Napredujem u svemu što radim, u svakom pogledu. Spremna sam da se menjam i razvijam. U mom svetu sve je u redu. Život je veoma jednostavan. Svako od nas stvara svoje iskustva pomoću svojih misaonih i osjećajnih šema. Ono što o sebi i u životu verujemo, to nam se i dešava. Na beskonačnom sam putovanju kroz večnost. U beskraju života sve je savršeno, celo i potpuno. I životni ciklus je također savršen, ceo i potpun. Postoji vreme početka, vreme rasta, vreme zrelosti, vreme stagnacije i istrošenosti i vreme za odlazak. Sve su to delovi savršenog života. Mi to doživljamo kao normalan i prirodan proces i ako se nekad i razdužimo zbog toga, ipak prihvatamo taj ciklus i njegov ritam. Ponekad se ciklus iznenada prekine u sredini. To nas strašno pogađa i užasava. Neko je umro suviše mlad ili je nešto razbijeno u paramparčad. Misli koje nam često zadaju bol su da smo smrtna bića i da ćemo jednog dana stići do kraja svog ciklusa. Hoćemo li ga proživjeti u svoj njegovoj punoći ili ćemo i mi otići prerano? Život je večita promjena. Ne postoji ni početak, ni kraj, postoji stalno kruženje materije i iskustva. Život nikada nije statičan, niti zakočen ili ustajao, jer je svaki trenutak uvek nov i svež. Svaki kraj je početak novog. Današnji dan je veoma uzbudljiv period tvoga života. Učesnik si jedne čarobne avanture i nikada više nećeš proći kroz ovaj isti trenutak. Bezbedna sam i sigurna u mom svetu. Prekomerna težina uvek predstavlja zaštitu. Kada se osjećamo nesigurno ili uplašeno, oblažemo se zaštitnim omotačem. Mnogi od nas troše svoje vreme ljuteći se na sebe što su debeli i osjećaju krivicu zbog uzimanja prekomerne hrane. Višak težine nema nikakve veze sa hranom. U tvom životu se događa nešto što te čini nesigurnom. Možeš da se sa kilogramima boriš i 20 godina, a da i dalje budeš debela, jer nisi radila na uzroku.
ostavi težinu po strani i prvo poradi na drugim elementima, kao što su mentalne šeme tipa. Treba mi zaštita, nesigurna sam. Ne ljuti se kada se težina povećava, jer ćelije našeg tela samo slušaju naše mentalne poruke. Kada nestane potreba za zaštitom, to jest kada počnemo da se osjećamo sigurno, višak kilograma će nestati sam po sebi. Počnite da govorite. Imala sam problema sa težinom. Nastaće zaokret u tvom mentalnom sklopu. Šta izabereš da misliš danas, to će tvoju figuru oblikovati sutra. Ako smo robovi nekih navika, umjesto da sami sebe zbog toga optužujemo, treba da shvatimo da u našoj svesti postoji potreba za takvim stanjem. Inače, navike ne bi ni bilo.